kodeštu u Šaomija dni, pisana pirotskim dijalektom. Knjiga je posvećena senima mojih roditelja, majci Zagorki i ocu Jovanu. Evo, sad ću da pročitam prvu priču. Priča nosi naslov Ni dete, ni kote. Što li vredna, što li umeje. Što voj oči vide, ruče voj urabote. Nije umejala da sedne, nije umejala da zabrši, da smrdrlja, da otaljaje, jok. Ili će uraboteno sa vram, ili nikako. U kuću sve pod konac, dvor saraj, džulbaščar. Za ubavo ne moš pa ubava da bude. Rosada se skuta, biser da potavneje, cveće da klone pred njoj mu lepotu. Za tavru nema voj ravna, i ima i umeje. Što obleče, stoji na nju dorim drnka. Dušakovo i pamuče, u majču jedna, a dom golem bogatlak. Kođu je videl, ne je mogel da boj se nagleda. Kođu ne je videl, ti ođu ne je za sebe poželel. Nagrnuli prosi da pituju za nju. Čere, tija su uboga sirotinja. Nema kuće za kakvo da džuvane. Ako se ubavilo jede, idi. Čerka poslušala baštu. Prošlo neko je vreme, traži ću drugi Arđenin. O, tija su od prvi stanuli zadnji. Pijelak je glavno jelo u njen dom. A od pijanicu i ludbega to si valja čula. Neću ga tata što mi to kaže. Za trećeg rekl, on dalečan, pusto odac, nema za što reči da arče. Klimnula s glavu i se de rekla, dobre. Pituvali za nju, svaki dan pituvali, ali baš tavo je na svakog od njina odilano. Na jedni pirlu deje po njive, tam potam odlenje bube, jedniti stipse, što i seru, to i bi izeli. Druđija tu ima maću jezičatu, jedan pak ima beli svet sestre, jedan je ti ima baštu kurvarina, a kruška pod krušku pada. Uste čere bevaju takvi kako dva širko žuva. On je u žaltelu, labav u noći, bez folijinku ne je. Treba li da te zapali sa zgojem u tu bolest? Sedi si dom čere, imaš i da izedeš i da ispiješ. Ako bi, bi, ako ne je sprem tebe, ne treba ti. I tako stalo. Godine proletele, odnele mladost, odnele ubavilo. Manuli prosci da pituju. Roditelji se prekarali. A ona ostala dipten sama. Kako ću tu ni dete, ni kote. Za živ žal, za onuj dušicu, za onuj snagu, za onoj ubavilo.